Zadatak nije bio težak i naporan, zato što poznajemo se. Ja sam radio ovde 26 godina. Znam svako od njih ko šta koliko može. Možda mogli bolje, sigurno može bolje, ali ja volim ovakvu vrstu predstava, opet ko zna koji put, publika da bude zadovoljna. Videli ste da je reakcija publike bila dobra. I uglavnom, zadatak koji sam ja postavio pred njih, oni su ispunili. Mislim, glumci su sve dali od sebe koliko su mogli, koliko može. E sad, to može i na drugi način, može i drugčije da se pripremi. Ali mislim da smo uradili dobar posao i mislim da će to publika da gleda. To je moj cilj bio. Žao mi je samo što nije bilo autora, Srbe Minkovića, koji nije među nama, koji je mogao to i da osavremeni malo više. Ja nisam hteo da popravljam tekst, nisam hteo da o tekstu pravim intervencije, Bog zna kakve, jer on je malo pa sebe, on je napisan pre 6-7 godina. Dosta se toga dogodilo, između ostalog. Umeđu vremenu, gde je Srba bio ovde, mi se odlično razumemo s njim. Ja sam njegove 3-4 predstave već radio i može tu još dosta toga da se uradi.